Joj, što je ovo komplikovano. Dođi, imamo novi slučaj. O čemu se radi? Se izgubila u šumi. Idemo da je pronađemo. I kako ćemo sad? Ma rokni pištolj, Juga će iskaći. Ajde probaj. Idemo na 3. 1, 2. Uzmi sad stvarno pištolj Ugać. Oj, tu ne su. Da su više jebeni supci u pizdu. Upišite nam nestalu osobu. Slušaj ovako, žena, plavu kosu do ovdje, mršava ko grana 120 kilo ima, visoka 2,20. Jesi čuo? Da li verujete da je žena živa? Ja sam da je živa. Mislim da možemo da krenemo. Evo neke mrtve žene. Pa majmune jedan, vidiš da je žena mrtva, čovjek rekao da je živa, sunce. A ja bože budale. Nismo je našli. To će biti 100 eura. Jebre 100 eura, ja para u životu nisam imao. A tako, jedan. Hvala što ste odgledali ovaj video. Poslije naš Instagram profil link će biti u opisu. Pozdrav!